Погнать это куда-то. Где он? Да, мимо двойки, они идут тут. И за бетон пудесь, не сюда руку друг. Пого, жена! Такой! Можем укрыть, не могу. Господи. Ne znam, ne znam čiji je, šta je. Ne znam, brat, poslednje mi treba da čuva. Ne. Sad se ključe. Taj nisam ni dirala. Čekaj, ovde stepenice. To su stepenice, da. To se vidi nešto da... Čekaj, što čuvamo ovo uopšte? Pa, njihov je cilj... Njihov je cilj da zauzmu... zgradu. Pa ne, ja gledam početak stepenice, nego nema hodnika tu. Pa ti odatle vidiš i uraz. A, dobro, dobro. Pogodio sam.
Pogođen! Ujebote! Pogođen! Marko, izvini! Ne vremo s tom zamjeri, jako mu to тук сме едно схема. Наши не са били от още ми. Само за мая сме били. Отишли, а?